kruškica. Evo ekipa, Dražen Forgač, Forgi će udariti krušku tri puta i onda najbolji rezultat ćemo obilježiti. Forgi, nisi lud za kruškom kao Hami, znam da te to ne dira baš previše. Dosta si onako indiferentan, što mi se sviđa. Očekuješ li dobar rezultat ili te boli kifl? Ma udarit ću, onako. Ne znam koliko dobro, ali neću dati sve od sebe da ne bi završio kod ti. Da, ne smiješ dati sve od sebe, ali daš se od sebe buraz, prođeš. Čovjek si strgao šaku radi kruške. Jebem ti, da, pazi ovo, tako da ništa od udaranja mene. Uglavnom ekipa, evo, krećemo tri komada, rokamo i to je to. Jel' tak, Simke? Tako je. Ti si tu, ja sam otprilike pozicionirao me, evo, ovdje. A šta da ti? Da ti ne smetam. Samo jasni pravila, Marko? Ne, ništa, pravila su takva, evo. Da, staneš tu, imaš tri pokušaja, evo mogu bi jednom demonstrirati, znači nema zaleta, mislim možeš ono, napraviti ovo, ali nema zaleta, udariš, bum, to je to, izmjeriš, bam, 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 i to je to, tri komada. Ma, može čovječ. I stisneš to. Evo, ja sam magarac. Evo ga. A, opet sam si otkinuo ovo, glupa ideja. Može, a? Može. Može, Forgi. Opa. Dosta ovdje. Da, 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 da. Mislim da je to rekord od ovih podcastera. Imaš još dva pokušaja. Ha, naravno, mislim, kakva je bila konkurencija, ali bilo... Znaš što ću ti reći, onaj dečko, kak se zove, ovaj, Kamber? On je visok, onaj i boksa, on udara ko konj, kaže Sinke. 680. Da, on boksa, jebote. Ne, pazi, odijeli koš. I udari 600, znači, lik udara ko konj, on se boksa, jebote. Svaka ča. Pazi ruku. I treći pokušaj. I još jedna. Oh. Već sad me voli ovaj lakat. Evo ga. Evo ga, 6-2-6. Forgi, svaka čast. Jesi li zadovoljan? No, prezadovoljan. Eto ga, to je to. Ništa ekipa, vidimo se. Ćao.